Liam je danas kasnio iz škole i ni manje ni više doveo je curu doma. Mi nismo mogli vjerovati svojim očima što vidimo. Frajer je sa 7 godina doveo curu. To nam nije bilo u redu, ali smo ipak odlučili prihvatiti i provesti cijeli dan zajedno s njom. Ali kada smo ju navečer odveli njenoj kući, kada je njen tata izašao van, bio je jako ljut na nas, počeo nas je loviti. Pogledajte video kraja i saznajte da li smo uspjeli pobjeći. Pozdrav gang, dobrodošli u novi YouTube video. Danas se završila škola i idemo sad kući. Dobar moj, tu je Melisa. Šta Melisa, Melani? Ima još 9 godina. Šta 9 godina, 7 godina imam. I sad ću odreći kući sa mnom i mama i tata još to ne znaju. Prije nego što krenemo u video i da i ne nadimo tatu i mamu, vi bacite te like i subscribe. Mo, lajkovala za video, ne znam. 5000. Malo je. 50.000 lajkova. Može, 5. Ajmo, Melani, idemo kod mene. Bija, na mene malo strah da idem kod tebe. Ja ću uvijeli tatu i mamu da ostane kod nas. Okej. Okay. Pogledaj koliko sati dijelijamo. Pa gospodarno, kada im treba doći škole? Ne znam, bilo je 15 do 1 je trebao biti doma. 15 do 1, sad je pol 3. Koliko? Pri 2 sata? Pa ko zna, opet se stao negdje igrat. Ajde, nazovi ga. Evo, ja me sa nama problemom i zadaješ. Po 2 sata ga nemoj škole svaki dan. Katastrofa, morat ćemo nešto poduzeti, ali vidimo gdje je sad. Op, zovim ima. Ej, di si, čale? Halo, Ličo, legenda, pa gdje si ti? Evo me, u školi sam. Pa kako u školi još, ali nije nastava završila, čovječe? Zadržao sam se, idem iz škole. Pa dobro, ajde požuri, čekamo te, mama i ja. Imam jedno iznenađenje za tebe. Ma kako iznenađenje ti imaš za nas? Aj, tata, strpi se, ajde. Reci mi. A ovoj čar je dosadan, kupuo je. Gle, izvređama, ispusti mi slušalicu. Očuće me. Šta čućete, to si ti sve. Rekao mi da sam proljeva. Pa eto, dobro ti je rekao, to si ti sve kriv. Ja kad kažem da ideš po njega, ti nećeš. Nek ide sam, nek se uči, eto, mogu napisati zadaću i ručati sve. Evo ga, moja kuća. Jao, gdje ti to živiš? Pa da se ne sviđa ta vila moja. Sviđa mi se. Pa onda, kaj pitaš gdje živim? Idemo unutra. Ajmo. Prije nek što krenemo u kuću, ideš i su... Nove South Gang dukse i South Gang majice i također South Gang kape tople. Lapi su dostupne i možete ih ponovo kupiti. I link web shopa je u opisu ovog videa. Učite svi South Gang merch. Ajmo sad cuva moja u kuću. Može. Ljudi, nadam se da će se moja tata i mama i tata iznenaditi kad vide da sam dobila svoj curu. Filipe, 10 do 3 još ga nema, ajde kreni autom po njega. Ajde. Ajde. Čuš, Stepanica, izgleda dolazi neko. Ajmo. Ha? Je li to on? Izgleda. Nešto lupa. E, sad će mi čuti. Čekaj, Liame, malo me strah. Pa reći im da mi daju novce pa idemo kupiti sladoled. Tata. Di si ti? Bog. Kasnije. Ko je ova cura? Pa to je moja cura. Cura? Da. Odakle tebi cura? Bok, ja sam Ines. Ja sam Melanie. Bok, ja sam Fičo. Ja sam Melanie. Kako si? Koliko imaš godina? 7,5. Ja samo malo... roditelji znaju da si ovdje? Ne. Lijame, samo malo Melanie, sve je okej, okay. Ide tu iza mene sam da nešto liči kažem. Šta je ovo? Ko je to? Pa to je moja cura. Odakle ti cura? Ti znaš koliko ti imaš godina? Koliko? 7. I već imaš curu? Pa ti si pravi igrač neki, a tatin igrač. Ja mislim da je mama ljuta. Ja mislim. Ja te podržavam, sine. Šta ćete vi raditi sad, igrat ćete igrice i to? Da, osam kupi sladoled. Sladoled? Da. Šta je bilo? Što se vidimo u džavate? Ma ništa. Kako? Ovo nije nikako u redu. Sve je okej, okay. Sad ćemo sve sjesti dogovoriti. Aje, kako si rekla da se zoveš? Melani, ajde ostavite torbu i ti Ličo, raskomotite se, idemo razgovarat, može? Da. Prestani. Samo vi, ništa, ništa. Ines, bit će dobar. Dođite, ajde. Biće kaj... What the fuck, što radiš? Ček, odmah ćeš impresionirat, a?
Ameli, viš šta može? It was at this moment that he knew. He fucked up. Meni, ovo sam se sam šalio da se ti smiješ. I dobro, ekipa, šta ćemo mi sad pričat? Ne znam. Vijemo, dakle ti ideja da dovedeš curu kuću. Pa je to zato. Pa kako je to zato, kog si pitao? Nikog. Neću. Dakle si ti, Melanie? Iz bliža. Pa kako ideš kući škole? S autobusom. I ti sad nisi otišla na autobus? Ne. Pa zašto zato? Ali ja me pitao jedan konik, ja sam neko možda. I šta će mama i tata sad čekat na stanici? Ne znam. A šta ako u policiju prijaviti nestanak? Ne. Ma neće, odvest ćemo mi tebe doma, ali tak daj pet, Meli. Šta ti, daj ti pet. Možeš to podržavati. Pusti, šut. Sam si da mi njega tako. Šuti. Ličo. E, ovako, slušajte me sad. A čekaj, ti si onda naša snajka, moja snajka, a? Da. Upa, Ličo, legendo. Šta ste vi radi danas? Ne znam. Pisat zadaću, igrat se. Ha? Oste pisat zadaću, Ličo? Ne. A ti ne piš, šop ti radi ako ne pisao zadaću? Išto nam slavio od neki možda, a? Ništa, klinci, ajmo, pisanje zadaće. Idemo vidjeti šta ima. Danas, na repertoaru. Vrati se vamo. Što je? Kako ti je to ponašanje? Što je bilo? Pa šta to odobravaš? Što odobravaš? Šta ako su mi roditelji neki ludi i dođu nas napastu? Ma nije, Ličo zna dobro curu naći. Pa kakvi su, ko zna kakvi su roditelji? Ma dobro su, čovječe, kad dođu tu, šta ima veze? Šta ako nas njen tata napadne? Pa neću imat posla s ovim. Ma nije, brate, znam ja tatu iz viđenja, dobar je tata. Jedan dovršiti ručak i neću imat posla s ovim. Sti normalno. Ajde, ne seri. Odi idemo pisat s djecom zadaću, dođu vam. Aha, čija je ova zadaća? Moja, sam jedan zadatak. Koji? Slovo R treba napisat. Da sam to. Ajde da vidim kako ti to radiš. Evo ljudi, svi ćete sad vidjeti na YouTube-u kako Liam prekrasno slovo R piše. A Meli će ocijenit u redu, Meli? Ličo, te je trbuh malo već. Da cijeni zadaću. Iskreno, ja bi ti dala 9 od 10. E, vi pišite u komentare koji dajete ocjenu za ovu zadaću. Čujemo sad popat. Idemo. A da se opet ovdje popnem? Ne, molim te. Nemoj, nemoj, nemoj! Jao, kako je lud ovaj Ličo. Alo, ne zove me ti Ličo. Ajde, sjetite tamo jedno pored drugog vrijeme. Alo, Mateo, što ima da jest? Bolognjez, meni. Jel' voliš ti Da. Možda se li to ja ga ne volim, nego obožavam. I meni isto nagrabi. Te moje. Tata neće isto ide ga. Da jedemo svi kao obitelj. Ja i ti kužiš i već nam je Liče doveo snajku. Prvi obrok sa našom snajkom. A? Odlično. Dok nas policija ne prekine ovo. Dobar te, djeta. Hvala, čakodžer. Gdje sam ovo? Še jedan kod Eva. Kod Eva što ima ono brdo. To je puno vodo. Voda. Dobro, pa Eva. Ovako, šta ćemo sad? Vidiš šta ti sad radi kad jedemo? Na sadlet? Vi sam jeli nešto. Pa sam gradnja. Pa mogu bi tu trgovinić kupit sladoled? Danas skoro pa ništa nisam jela. Tako je. Sa nekim recimo treningom možda. Idemo u teretanu radit trening. Kako ti znaš da mi imamo teretanu? Lijepo. Pa ne znam, isto ovako nam rekli. Moje da gleda naše vide pa onda. Kako se zove naša teretana? Sauru Gym. Bravo. Inače ljudi, teretana Sauru Gym, najbolja teretana na svijetu. Gdje možete proslaviti šta? Rođendane. A gdje, šta još možete raditi u teretani? Vježbat, trenirati. Moramo igrat ganiće, ona kidao jadi. Ovako ekipa, napišite u komentare da li želite da napravimo, ako ste gledali ovaj video gdje smo radili kidar jadu, part 2 toga, sam puno kvalitetnije. Da jedno 10-15 djece se natječu, ono, crveni tim, plavi tim i da ono baš bude brutalno. Što vi kažete o tome? Možda. Neke nagradice pripremimo. Da, ajde, baš vi ako vam bilo zanimljivo, pišite u komentare. Trofeji i medalje! Evo, vi znate da je mom tati danas rođendan.
Krasan poklon. Ja ne znam, ali smijemo sad ići kod tvojeg tate opće da nas ne ubije. Smijete slobodno. Sam ti to. E što, ti smijete slobodno. Onda da mi dođemo, a... Šaka u oko. Ne, on je debel, ja znam. Jel ti tata opasan? Ne. Nije. Ali imam ideju. Rekla si da mu je rođendan? Da. Mogli bi mu poklon. Šta on tebi, šta je njen tata tebi, zep? Ne znam. Punac. Punac? Služaj. Hm? Da ti svom puncu kupiš sad neki poklon i da mu odneseš. Može. Kuš da mu se kažeš. Ja sam taj, Ličo. Ili da pošalješ poštom po vekem prilu. Ne, ja ću te odvesti pred kuću, ja ću te čekat na ulici, na cesti. I ti odnesi, znači odvešemo nju kuć. Ti mu daj poklon, reci sretan rođendan i gaš. Idemo na trening, pa idemo njemu kupit poklon, a? Šta voli Malikva i tata? Sve, šta mu kupiš? Najviše alkohol. Bugati, ovo je neki opasan. Pa mogli bi kupiti... Pijek, tata. Da. Koja je svišta bolja. Nema ja sad pokazam. Evo vidite šta mi imamo u frižderu. Ovo je prazno. Ima malo. Za goste. Tiš, nekom govori da pije. Jedino ja ne pijem u ovoj kući, tipa. Dobri je doktor. Tete, ja ne mogu više. Ne mora, šta ne volja? Valja i ne mogu. Snajka, kud idemo sad? Idemo u džim. Tako još ideš u džim? Da. Pa ne možeš tako, kad budeš vadio ovak špagu, to će ovak tu i... Ajmo, moraš se presući, pa ne možemo tako trenirat, okay, pa nismo plesači. Ajde. Evo, presukla sam se, lijamo samo čale 7, moram se presući. Ljuga ljudi, sad smo plebetićom i čekamo Tinka Pinka da dođe. Pa idemo u džim. E, ali Tinko Pinko vidio neka tvoj curu? Ne. Hoće se iznenaditi čak sad kad pitat ko je to? Ne znam, nija. Da vidimo ko će te vježba raditi. Da vidimo ko će biti bolji. Liam ili ne, Melka? Ne, Liam bus u Melani. Može. Jeno nam Tinka Pinka legende. Ajmo sad vidjeti njegovu reakciju kad dođe u auto, a? Da. Čekaj, jedna se pomakam tu. Da vidimo kako će reagirat treba Melani. Ćao! Ćao, beba! Lijeme, pomakli se na ovu stranu. Daj da vidim Melani, da vidimo kako će reagirat. Da! Bog, Tine! Da! E, a ti znaš da je to Lijemova cura, Tine? Ne! A ti si to naučio? Tine! Morat ćemo i s ovim tetama. Ljudi moji, čovjek u vrtiću naučio pljuvat. I evo nas u džimu, ali prije nego što krenemo trenirat i malo se zabavljat, Liam ima nešto da uruči Melani. Evo ti naš Sour Gang Dux, hvala, molim. Možeš ga obući? Da, može. Hoj to obući ga. Da, ja ću to. Pomozi joj. Hoj ti. Inače, ljudi, upravo izašu Sour Gang merch ponovo u prodaj. Možete ga naručiti u linku u opisu ovog videa ili u opisu profila. Imate Sour Gang kape, kudice, majice, sve u prodaj, tako da... Brzo na lepšu i naručite si neki od naših proizvoda. E, ljudi, otišla se prezor, sad ću uplašit. Wow! Ba! Ba! Napišite u komentare kako je stoji, daj da vidimo to, da okreni se. Uuuu, Saurus Gang, ako vi želite ovakvu kudicu, svi opis profila, link na webshop. Ali moram napomenuti da su količine ograničene, znači ima od svakih nekih 20 komada što će otići u roku 24 sata, tako da budite brzi i brzo naručite svojih komada. Ok, sad ćemo, samo da im još nalijepimo, gdje ćemo nalijepiti na čelo, jel? Da. Ajde, tako. Gdje ćemo tebi? Na ruku. Šta bi prvo radili da čujem ja? Gdje ćete tu put? Da se tu penjamo gore. A ko može duže visit? Da. Ajde, dođite. A ne, tu ima tobove. Ajde, dođite. Ja vas objasnim i ko duže visit, taj pobjedio, okej? Okay? Da. Ajde. Znači, pravila su jednostavna. Objasnit ću pobadu u isto vrijeme i kad kažem, kad ih pustim, ko duže visit, pobjedio. Ajde, dođite ovamo. Puški. Jeste se uhvatili? Da. Jeste spremni? Da. Kako se uhvatite? Nelaj. 3, 4, puštam. Daj pet. Melan je pobjedila u prvoj igri. Sljedeća igra je sad Ličo bira. Druga igra je utekivanje. Treća sad.
Pa čekaj, nisam rekao 3-4 sata. Znači s preprekom, tu je prepreka i do tamo do stakla i nazad, okej? Okay? 3-4 sata! Oko 12. Ma 30. Ovako, još da budemo mi sigurni, još ćemo jednu igru. Ko će više utega dići? Ne! Bože! Ne! Da. Ne! Bože, zato što je Melanie, ti si zadnju biro igru, ajmo. Zadnja i finalna vježba, ekipa, me slušate. Znači, ko će više utega podići na ovoj spravi? Znači, bitno je samo da se odvoji. Znači, da odvoji, okej? Okay? Ko više utega odvoji, taj je pobjedio. Evo, krećemo od 5 kila. Ajmo, Meli. Dobro, super. Idemo Lijan. Znači bitno je malo. S jednom rukom! Svaka čast! Respekt Lijan, evo ruke! Pa Meli, jesi vidio koliko je jak? Ali Meli je jaka, nemam šta. Da vidite ono majmuna tamo. Ljudi, pogledajte! Ljudi, pogledajte! Idemo 7,5 kila. Ljudi, pogledajte goju! I Meli ide! Ajmo Ličo! Opet jednom rukom! Ne mogu, nemam riječi, zahvala. 12,5 kg. Lijam, prvi. Ne, ajde. Okej, okay. Ne ide više s jednom rukom, a? Ajmo, Meli. Idemo, bravo. Bravo, Meli, evo, 5. Jaka snajka, nema šta. Ja sam ja. Sljedeće nam je 17,5 kg. Ako ovo dignete, vi ste fakulteti. Čekaj. O! Ne! I digo je, rekli smo malo. Ok, idemo Meli. Diglo! Svaka čast! Ej, smo jaki. 20 kg, ja mislim da je ovo zadnja. Ajmo. Digo sam malo. Malo jače treba. Čekaj. Ajde, Ličo! Ne, Ličo, da ti ja pokažem. Da. Sani, znači ovako i tu se upri i povuci ovako. Ajde. E, to. Idemo. Ajde, još jednom. I... Malo sam digao. Je, digao je, a? Malo. Se računa? Ne računa se, ne računa se. U, računa se. Žao mi, ništa, ništa. I Meli, bez problema. Bobok. Meli, svaka čast, evo petice, pobjedila si u ovom natjecanju. Sad možda je izjednačeno ako su Lijam, ako Lijam dobio onim sklekovima, stvarno to ne znamo, napišite u komentare vi. To će biti najpoštenije. Da. Lijam, dođi će sita, curi. Lijam. Molim. Dođi će sita. Znao sam da će biti problema koji izgubi. Vreme je da Lijam čestita pobjednici. Čestitam ti, ti si pobjedila jer imaš više kila. Nemam ja više kila. Koliko imaš kila? Ne znam. Koliko imaš kila? 20. Ti? Ne znam. Daj da ja ocijenim. Mogu je... Pa je oko 20. 25 minimum. Teđa si Meli. Ali nema veze. Stani, imam još jednu ideju. Ko će kog prije odnest? Dođite vamo, dođite vamo. Koliko će prije odnest? Sada, sada. Napravit ćemo poligon. Znam! Čekaj, ja sam pomakni da provam dići gumu. Aj, makni se. Lako, ja brojim sekunde. Melanie, Lijam prvo tebe nosi. Moraš odnes do čunja i nazad, ja brojim sekunde, može? Uh-huh. Si spreman? Reci mi kad si spreman. Kad kreniš, ja krenem brojati. Spreman. Kreni. Jedan, dva, tri, četiri.
5 sekundi. Ok, si dobro? Da. Dobro, sad ti njega. On je tebe za 5 sekundi odvezao. Čekaj, stani tu, stani tu. Još, još, još. E, kad kreneš, ja krenem brojati. Hajde. 1, 2, 3, 4, 5. Izjednačeno. Isto. S tim da Melani nije bacala jama na pod. Da. Ali malo je teža, sigurno. Patatar. Kaki krompir? Ajo! Daj ga da ga probam. Daj da ga probam. Pred trgovinom smo, idemo kupit šta? Sandvič! I poklon za mog tatu. Tako je. Ko zanima ga za sandviča? Ne znam koji će mu poklon izabrat, mora biti nešto... Šta on voli? Bilo šta. Bilo šta, skroman čovjek. Ajmo probam! Ne treba nam kolica. Sladoleda. Evo sladoledi, koje ćete? Ja bi lino, gdje ono lino? E, ima bananko. Neću bananko. Nema lino. Ček da vidim koji ću. Evo ti lino, gle. Drži. Oš! Neću ko Melani. Mane, koji ćeš ti? Koji ću ja? E, Melani, ajmo ovaj. Aj, pusti nju koji hoće. Super. Evo vam, ovaj vam je bolji. Ova čokolade. Evo ga, super, super. Imamo isti. Sladoled smo našli. Sad idemo po poklon. Alkohol. Evo ga, uzet ćemo mu ovo. Ali znate ono kad kupite nekom parfem, pa to ono kao te pita ono šta ja smrdim pa si to meni kupio. Šta ako se uvrijedi, ako misli da smrdi? A? Jel smrdi inače ili ovo miriši? Ne, Čale, jel ti smrdi ili miriši. Evo. Onda mu to ne treba. Ali nema veze, ćemo kupiti. Evo ovaj. Ines, ali okej ovo. To, ja ću ovo uzeti. Da mogu alkohol. Tata, mogu ja ne zapit uzeti. Šta ćemo, brate? Tak tu nešli svi zdi. Neki... Da, ja sam tata. Melani, hoćemo mu neki alkohol ili... Kalinkovac, s tim ne možemo fulat. Ali ne taj, nego onaj. S ovim ljudi moji ne možemo fulat, tako da ćemo kupiti jedan pelinkovac i ovaj malo da se podapere. Hoću voda, sam spojtaš. Dobro, ajmo. Nisam govnaš, što je pomiliši. Njam, njam. Mama! Hvala. Wow, kako je dobar. Sina! Ja bih sve da bih se zvali. Ličo, pa istera će nas van, čovječe, Bože. Pa sam sine debel. Ja njemu otvorio sladoled i dajem mu karton, a ne sladoled. Bacio sam ga. Gde si? Kupili smo mu poklon i sad idemo... Mu to odnes na rođendan. Kupovinu, a? Jesam upao u kladar. Nisi, nisi. Evo sad si je upao. E daj, volim te. To je me životna želja da se snimamo. Matite za gledatelje. Mati. Šta imaš? Ne, ništa. Inače, ljudi, ovo je vlasnik onog kafića koje smo snimali, onog detektiva, ako se sjećate, gdje je bila ona cijela drama. Znači, to je bilo stvarno... I ona se fino ugostio, počastio kavicom. Oči misli. Šta ima? Ja prvi ulazim! Imamo definitivno najprljaviji auto u povijesti auta. Ekipa mene vozi u teretanu, a oni idu kod Melani doma. Nadam se da batina neće dobiti. Ne, ja ću, znači, ostavite ove poklone. I ja brišem kuć. Tamo ćemo odjaviti video pred kućom. I to je to. Melani, ima tvoj tata pušku? Ne. Hvala Bogu. Mislim, moram se ja niš brinit, Ličo je tu za ovu situaciju. Da imam štakti, njegov tata sad nalupa.
U jaja odmah. Koga? Eto koliko li ja masakira to. Ekipa, evo nas tu u selu, odakle je Melani. Melani, di si? E, sad ti meni reci samo koja je tvoja kuća, okej? Okay? Evo, ja tu vozim, ja tu neki kamion, gle. Ne naša, nego ova tu je naša. Koja? Ova tu, ciglana kuća. Ova di ide dimnjak, di ide ovaj dim. Da. Sto zapalilo nešto? Ne. U, imaš lijepu kuću, je. Ništa, ovaj, ekipa, što da ja sad moram tu, ući ću na brzinu i reći ću Lijamu da ode taj poklon s njenom tati i idemo lić, ali tako? Da. Okej, okay. Ostaješ doma? Ovako, slušaj me, Ličo. Da? Ajde sad izađite van, daj ovo njenom tati, drži. To je znači ti ja kroz prozor. Prosto nije Melani, to je njezin tata. Ajde, izlazite van. Drži, Ličo. Ostaje vrata otvorena. Možeš pobjeći. Evo ga, Ličo. To mu daje, recimo, sretan rođendan. Okej. Okay. Melani, vidimo se. Večer, hvala. Kako si mali? Odmani. Šta ste u Melani? Bježi, Ličo! Čekaj, čekaj! Bježi, Ličo! Bježi, Ličo! Ganja na calo, bježo! Če ti pojo bi mogla baviti moj auto? Nismo! Bježmo, bježmo, jedno lik ide za nama. What the? Što je ovo? Ljudi, ste vi videli lika napo nas? Jedva smo pobjegli. Da. Ljudi moji, ovako. Znači, ja ne znam zašto je čovjek nas zaganio napol, mi smo mu čestitali samo rođena, jel tako? Ovako, ako ovaj video skupi 50.000 lajkova, jel može? Snimamo par dva gdje ćemo mi njega nazvat i reći ovaj, ti ćeš reći da si njen dečko, da želiš biti njen dečko i da se idemo s njima upoznat, može? Pa šta ako nas opet napadne? A prvo ćemo ga nazvat da vidimo možemo doći. Okej. Okay. Ali ako oni ostaje 50.000 lajkova. Okej. Okay. Ništa ljudi, to je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali. Bacite ta like i subscribe, ako ne bacite ta like i subscribe, ako ne, od te čuje tati donesete poklon i ako on kaže ko ste vi, on kaže od moje, ja sam od vaše čuje dečku, on će vas opet napasti vi i tata će vam pobjeti s autom. Gang, gang!